La réplica, vi la réplica, jel da? Jer je bila replika, jel? Osvrt. Jer je bila replika, se slažemo? Osvrt. E onda ide opomena. Molim? Zato što znam da vi to možete i da ste jako tu stručni i da jedna vrijeme, među vrijeme, vrhu... Vrijeme, vrijeme i opomena, jel da? Jer je bila, jer je bila replika, bila replika, jel da? Jer je bila replika, jel da? Osvrt. Jer je bila replika, se slažemo? Osvrt. E onda ide opomena. Molim? Je. Ali to nije dobro, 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 ajde. Stoti put kažem da nije dobro prekršiti zakon. Ma nemojte se meni ispričavati, mislim. Mene ni u džep, ni iz džepa, jel da, mislim. Ali međutim, ovaj... Dobro. Ne, ne. Ajmo otvoriti okrugli stol, može? O toj temi. No, ajmo. Da jedan. Dobro, gospodin Pavić.